tur skjema. Man gjør signalene som synes jeg svimer på oss. Kommer på oss, jeg synes jeg tar til en jevdjulig, jeg synes jeg svimer til i vlastni kog centra, što god to značilo u nekom svetu kada živimo. Ja inače volim da kažem ovo što je istina, to je da mi zajedno pravimo ovaj centar i poslednjih 7 godina pored, možemo da zatvorimo prozor, da možda mogu svi da čuju, hvala. Pored onoga što je naša osnovna delatnost, to su usluge koje se tiču pre svega masaže, pa onda i različitih tretmana koji su beauty program, terapije itd. Preko preparata koji se koriste za neku kože, lice i telo i koje uzimo iz Italije i ono što je naš veoma važan segment, to je obuka kolega koji žele da se bave masažom po metodologiji koja se zove Beauty Imagine takođe, sertifikovan od strane Italijanske privredne komore. Znači, to je jedan širok i sveobuhvatan program koji podrazumeva mnogo toga, ali upravo taj rad sa ljudima doveo do toga da se okupljamo i da zaista vrlo često organizujemo različite predavanja koja pomognu ljudima na različite načine, u zavisnosti od toga šta je tema. A večeras je zaista moje izuzetno zadovoljstvo da mi nemamo posebnu temu i da je bilo sasvim dovoljno da kažemo da smo večeras sa Dušanom Minićem. I čak mi je ono bilo nekako potpuno nepotrebno da treba da kažemo da je u pitanju književnik i publicista, jer svako ko poznaje Dušana, on zna da to nikako nije dovoljno, a pogotovo da nisam sigurna na koji način bih predstavila šta je to što Dušan radi i šta može. Milenko je priča telefonom, to je isto u redu, ali Milenko je naš, pa ga mi volimo. Te tako, ja vam želim još jednom veliku dobrodošlicu i mislim da smo svi ovde iz istog razloga, to je da pitamo Dušana, ali smo što sam ne učera svoj što. Hvala. Ja bih ipak molio da isključimo mobilne telefone, pošto ipak na predavanjima se čuti, mada ovo i nije prave predavanja. Jer naučili smo da se izgubila, pokušali smo da je pomognemo da vas znate. Bez obzira. Ako smo počeli, tako da dogovarali smo se pre nekog vremena, Tanja i ja, i ona mi je saopštila, znaš, ti 18. ovde pričaš i kažem, pa dobro, šta je tema? Pa, tema je, šta se dogovorimo. I dobro, sad, ja sam pripremio ovde, imam beleške, malo ću da čitam, malo ću da vam pričam. U svakom slučaju, tema je ovaj prestojeći smak sveta, po znakom navoda, ali ono što je meni mnogo važnije u ovoj celoj priči, odakle je tolika halabuka u narodu, odakle je toliko prihvatanje mogućnosti tako nečega. Što je po meni interesantnije, šta je to u našoj svesti što da se takva jedna ideja, takva vest mogla da primi uopšte u celoj priči. Pa bi pošao nekim usrečeno redom. Mislim, svedoci ste i sami kolika se medijska pažnja dala tom 21.12. U stvari čak nije 21. nego 22. jer to je taj solsticij zimski, znači ta kratkodnevnica. A sad, pitanje, po pravilu, prilike ima dva razloga po meni zašto se to dešava. Jedan je na neki način benigni, a to je da se skupe ljudi, da se zaradi neka lova. Pa sad imate u Kremni nude spas od smaka sveta ako ste tamo, pa na Rutnju, pa to je došlo da neki 500 evra čak prenoćište da košta na Rutnju, pa budi Bog s nama, one kafeđije su to dobro izračunali šta mogu da postignu time. Druga varijanta toga je da se prave žurke pored ovog dočeka nove godine. Sad imamo po raznim restoranima u Beogradu doček smaka sveta. Mislim, što je
najbliže rečeno smešno, ali dobro, ljudi se setili. Ali ono što je mnogo, u principu, opasnija priča, je drugo širenje straha. Sećate se da smo imali 2000. godinu, kao to je kraj, nema šanse da se to preživi. Pa i pre toga je bilo nešto, pa onda pomračenje sunca, pa pomračenje meseca, pa Nubira je samo što nije stigralo na komete Lenin, pa evo sad smo u repu, sad smo ovamo namo. Uglavnom svake godine nam serviraju po nešto zbog čega se treba plašiti. A uplašen čovek je sklon da bude i poslušan, znate. To i u sve države sveta, poput ove savremenije, traže spoljnog neprijatelja, traže mogućnost rata. Jer kad su ljudi, kad postoji spoljni neprijatelj, kad postoji strah od rata, onda se lakše ljudima manipuliše. To sada ne širim priču, ali znate i ono izveštaj momaka sa Gvozdene planine, takozvani, kada je Kennedy hteo da napravi mir sa Rusima, pa su se uplašili da neće moći da upravljaju svojim narodom i onda su skupili ljude i stručnjake iz raznih oblasti u jednoj vojnoj bazi pod zemljom. Zato je zovu Gvozdena planina, zato što je oklopljeno bio. I onda su oni doneli desetak preporuka kako zamajavati prosto rečeno ljude. Pa je tu bilo sportskih igara, letova besmislenih u kosmos, socijalnog relativnog blagostanja, pa do stalnog držanja ljudi u strahu. Praviti veštačke neprijatelje poput Sadama, poput Milošević i tako dalje, ali to je neka druga tema. Ono što je ovde bitno je pitanje šta sad? Mi smo, svedoci smo, doći će i taj 22. doći će neka, ali videli smo, znači imamo te marketinške poteze, imamo ovaj strah koji se nudi. Ja sam u mojim romanima uzeo bio Rtanj kao neku scenu dešavanja, jer to jeste posebna planina, to je stvarno veličanstveno nešto. I ovako kad se gleda kao delo prirode, a plus što u posljednjih godina se istražuje Rtanj kao piramida. I stvarno, to mi tamo što smo iz onog kraja, kad ga gleda to dozor, nikome nije padalo na pamet da je to piramida. Ali je vrh takav da kada se gleda od ozgo, jeste pravilna trostrana piramida i ona sami svojim oblikom mnogo toga radi. Jednostavno energija oblika. Vi znate, napravite fiše kod papira, pričate onaj uži kraj, pojačat ćete zvuk. Šta ga je pojačalo? Nema struje, nema lampe. Znate, tako je Rtanj, svaka piramida radi nešto. A sad, ovo što se dešava na Rtnju, mnogi me tu pitaju, bilo je čak imati u politici članak 1, kao šta se to dešava sa tamo. Pa to jednostavno, ovi duh Rtnja su hteli da naprave tako jedno dešavanje, ali nisu ni očekivali da će imati toliki publicitet i tamo skupit će se određena ljudi, bit će predavanja, bit će svega i svačega, ali to gledam prvenstveno kao marketinški potez. I to je jedna stvar toga. Drugo što sam pripremio kao tezu, e sad, šta, pitamo se šta će sad biti tog famoznog 21. Kakve promene? Pa ono osnovno što će sigurno da se desi, za većinu ljudi neće se desiti ništa. Na ovom novoj ravni, takozvanoj običoj ravni, hercijanskoj ili već kako je ko zove, da tako kažem, običan prosječan čovjek neće ništa primetiti, jer je suviše zabavljen nekom svojom svakodnevnicom i ne može da se odvoji od onih problema da li kakve ocene ima dete, da li je promenio gume, da li je platio ovaj račun ili onaj. Ali mi ulazimo u jedan drugčiji period. Ali te promene nisu vezane za taj 21. famozni, toliko pričani, jer te promene se dešavaju već dobrih 10 godina i dešavaće se još dosta godina, a možda će jednog dana neko kroz 10 ili 20 godina da kaže, pa stvarno, kad gleda u retrospekciji,
stvarno je ta 2012. bila na neki način prelomna, jer imali ste promjene na tom duhovnom planu još prošle godine, negdje u martu mjesecu, bio jedan skok, pa bio je tako novembar prošle godine, pa sad imate ovaj decembar, znači taj period 15. decembar, 15. januar jeste neobičan malo i astrološki gledano imate to poravnjanje planeta sa svojim stepenima, sa svojim konjukcijama, tako da, kako astrolozi kažu, doći će do jednog kompjuterske rečnikom resetovanja cele priče. Jednostavno će ljudi da sve će doći na svoje ogoljeno mjesto. Što kažu, skinut će se magije, skinut će se talismani, sve će doći će do jednog brisanja i vrlo je bitno kako se čovjek u kakvom stanju mentalnom, kakvom stanju svesti bude tad. Tako da kako krene, kako započe taj novi period, to će ga pratiti dosta dugo. Mada opet to veliko pitanje, da li je to baš taj 21. Svjedoci smo ubrzanja vremena, svjedoci smo nekih stvari koje se dešavaju, tako da moguće da nas to iznenadi, ali u svakom slučaju, otprilike svi vi koji ste ovdje, ste na svom nekom duhovnom putu i polako sazrevate u svemu tome, tako da većina vas ovdje prisutnih neće to sve proći, a da baš ništa ne primete, ali realno nikakvi kataklizmi, nikakvi čudesa neće biti, to je bar moje mišljenje, a ne samo moje mišljenje. Tako da, ali ono što je mnogo bitnije za celu priču je pitanje odakle tolika popularnost svemu ovome, znate. Jer većina današnjih ljudi je fiksirana ka zlu, a ne ka dobru. A novo vreme koje dolazi neće trpeti tako nešto. Jer što kažu, to zamislite, dolazi period sa više svetla. Ali zamislite kao da ste u jednom magazinu gdje ima i dobrih i loših stvari, ali gdje je sijalica od 25 vati. I sad ta sijalicu zamenite sa sijalicom od 100 vati i odjedanput počinje bolje se vidi ono dobro i ono loše u tom magazinu. Ali smo mi naviknuti da gledamo prvenstveno da se fiksiramo na ono loše. Jednostavno tako su i naši roditelji, i njihovi roditelji, dan danas, a to nas i mediji uče. Jednostavno je tako, vi nemate jednu televizijsku emisiju, jedan film gdje osveta nije glavna tema. Znate, upalite televizor ujutru, to su samo broje mrtve i ranjene, koliko je saobraćajki, koliko upucanih, koliko je ovih, on jednostavno to. Pa čak i ljudi koji su radili na svojoj duhovnosti, bojim se da vrlo često upadaju u te zamke. Znate. Evo ja ću vam recimo pričati jednu pričicu, kratku, i postavit ću vam pitanje, pa mi odgovorite šta mislite, ali odgovorite sami sebi, ne morate meni. Evo, recimo da mislite da ste pošli kod prijatelja i da vas na tri pešačka prelaza lepo propuste, a na jednom da vas umalo zgaze. O čemu ćete pričati prijatelju? Ćete ona tri koji vas lepo propustili? Na šta ste se fiksirali? Da li na zlo ili na dobro? To nam je jednostavno. Ili kao još jedan perfidniji primjer. To je ovih dana kružilo internetom. Kao da će ono što je sigurno to astronomi tvrde da će u petak ipak u 17:30 negdje popodne nestati svetla. Konstatacija. I sad, ko vam je prva asocijacija? Priznajte sebi, ne morate meni. Pa sigurno da ću 17:30 da bude mrak jer zađe sunce. Ali po pravilu nam je asocijacija nešto, ipak će se nešto desiti. To su stvari, to su zamke koje nam radi naš um, koji je vaspitan ka tom pravcu. Ali u sklopu toga još se postavlja pitanje ne samo tog 21. ajde, ali uopšte naših života i šta mi radimo od svog života i na šta se fokusiramo. Znate? Jer to je taj, što kažem, postoji vera u Boga i postoji poverenje u Boga. Mislim, dobro, treba razlika upak terminologije, ali
većina vas ovde prisutnih, opšte većina ljudi, da kažemo sad, ima veru u Boga, znači da postoji Bog. E sad opet tu većina ljudi smatra Bog kao neki entitet, nešto za sebe, u smislu ne ono baš deda sa bradom, ali kao to je nešto tako tu negde oko nas, pa nas to gleda, pa je ovako, pa je onako. Ali što je, treba shvatiti da je Kraljevstvo Božije, da je Bog sve ovo oko nas i svi mi u njemu, i da smo mi deo božanstva, i da su naša tela i da su naše duše deo Boga. I to zaboravljamo, da je naše telo hram u kome se očitava Bog i sva energija pozitivna. Jer to bi bilo isto kao kad bi se ribe u moru pitale da li postoji more. Pa kao, gde je ono? Pa bi onda neke pametne ribe filozofirale šta nam Bog radi. Pa se često pitao, pa kako Bog vidi svakog čoveka, kako Bog vidi sve što mislimo. Pa sve smo mi Bog, svi smo i svi utičemo jedni na druge. Nisu beznačajne misli koje nas prate. I tako da, kažem, poverenje u Boga, znate, to je ono da mi previše brinemo, što bi se najprostije reklo, znate. Jer nebo rešava, Bog rešava one stvari sve pod uslovom, koliko manje brignemo, prepuštamo njemu da zadovoljite naše brige. Ovdje je kao fraza kad se kaže, ali verujte mi da nije tako. Zato i Oče naš kaže, nek bude carstvo tvoje, nek bude volja tvoja. A šta znači volja Božja? To može na različite načine. Ja sam u mojim predavanjima pričao i onu vizuru Štajnerovu, teozofsku, i vizuru pravoslavnog vladike Nikolaja. Ali ima jedna treća, još prostija vizura, koja govori o tome da mikro i makro kosmos moraju biti u saglasju, jer volja Božja se ispunjava samo zbirom naših volja. Jer mi svakom svojom voljom, svakim svojim usmeravanjem ka ovome ili onome utičemo, praktično činimo u krajnjoj liniji tu volju Božju. Nije Bog van nas, znate. Ako većina ljudi misli negativno, onda i volja Božja ne može biti pozitivna. Znate, to su baš ovako pričice opasne. Jer što kaže, carstvo Božje dolazi u meri u kojoj mi prihvatamo Božju volju. Tačnije, sinhronizujemo svoju volju sa Božjem i to postaje jedno. Mislim, to deluje ovako kao fraza kad se kaže, ali verujte mi da nije. Jer svako radeći na sebi kao individuj, prihvatanje Božje volje može doprinijeti da dođe carstvo Božje. Tu je sva mudrost, baveći se mikrokosmosom, čistimo makrokosmos. Mi smo deo tog makrokosmosa, znate. Tako da isto ono što je tu bitno, šta znači prepustiti mu brigu. To ono što sam ja, uzimao sam tu terminologiju knjiga moj, pa kažem, biti ne akcija, nego stanje, znate, ili ne činjenje. Jer sa što manje činjenja može mnogo više da se postigne. Verujte mi, to ne sad ono da čovjek legne i da gleda plafon. Ali ako verujete da će kao nekad što su u starim vremenima, pre 50-100 godina, ljudi su bili na neki način bliže Bogu i bliže tom poverenju Boga. Nisu imali ovakve medije, ova čuda da ih sluđuju. Pa on šalje sina u vojsku, prati sina u rat, pa kaže, sine, nek je Bog s tobom. I on više ne brine, on zna da Bog ga čuva. Ako treba da pogine, to je neki viši red poginuće, ali nema, ukoliko on više brine, više ima uslova i da sin mu pogine. Ja kažem, to je ovako, teško je to prihvatiti, ali treba, moj savjet je da se to proba na nekim prostim primjerima, da vidite kako to funkcioniše na nekim benignim stvarima, od onog da treba mi mjesto za parking, treba mi, šta ja znam, da ne bude gužva u pošti i takvih stvari, da bude zeleno svjetlo na semaforu, i vidjet ćete, ako kažete ono što kaže Isus, Oče, nek me mine ova čaša, nek bude volja tvoja, ili Kastaneda kaže, tiha strast za životom. Ako imamo taj mir u sebi, ali opet kažem, ne euforičnost. Euforičnost je opasnija. Jer to mnogo ovih filmova poput Tajne
samo pozitivno mišljenje, pozitivno mišljenje. A i jeste tako, i ovo što ja pričam je pozitivno mišljenje. Ali se vrlo lako skrene ka toj euforiji koja može da bude pogubna. Zato kažem, probajte na onim sitnim, benignim stvarima da se uverite kako to funkcioniše. I onda poveravajte Bogu sve krupnije stvari koje mogu da vas desi. Vidjet ćete da ćete ući u miran i srećniji život. Jednostavno, mada su to fraze koje su... I što kaže ova, vrlo često mi pokušavamo da promenimo ljude oko sebe, znate, pre nego da menjamo sebe, a što neko reče, ljudi vole da čuju savete, ali još više vole da ih ne poslušaju, znate. Jer mi smo u stvari, svi ljudi oko nas su odraz nas samih, jer sve to što mi gledamo ljudi oko sebe, što ih shvatamo, sve su to naše misli, na neki način, opet, sve to naša neka vizura. A ne možete dati primjer drugim ljudima ako sami ne živite tako. Ima ona zen pričica kad dečko se prejeda, prežderava se čokolada, slatkiša i sad majka ne zna šta će da radi, pa išla kod lekara ovih onih i na kraju ode u manastir da se požali onom kaluđeru kao jedini spas, onaj krajnji neki spas. I sad i ovaj ga gleda, ona mu ispriča priču, onaj gleda sveštenik, kaže, ba dobro, dođite za mjesec dana pa ćemo uraditi nešto. Dobro, žena kao, šta ću mi? Ode, vraća se posle mjesec dana i ovaj sveštenik mu kaže, mami, nemoj da jedeš čokolade više. Ovo žena u čudu kao, pa to ste mogli mu kažete pre mjesec dana. Pa nisam mogao, zato što sam ja tada jeo puno čokolade. To je, na prvi pogled deluje, da ne kažem kako, ali je, verujte mi da suština našeg življenja je baš u tome. Primjer. Baš u tome jeste. Ne možemo, a ne samo u primjeru, to je sigurno tako, nego u onome, to, na mnogo višem duhovnom nivou se to očitava, znate. Vi dajete svoj primjer, ali onaj mali nije mogao da zna da li sveštenik jede čokoladu ili ne. Primjer radi, ali njegove reči, njegov uticaj na njega, nije mogao da bude kvalitetan ako i on sam nije takav. Da, ili već je, tako da je to neka druga priča. Moram da pogledam malo posjetnik da ne zaboravim nešto. Ja ono što kažem, mnogo se lakše rješavaju stvari ako se živi sa Božjom voljom. I ono što se često naziva čudom, kao pazi kako se ovo desilo, je u stvari manifestacija zakona najmanjeg napora, najmanjeg otpora. Ključ ovog je bezbrižnost, to jest poverenje u Boga. Znate, to je ono kad vidite da ljudi dođu u neke druga stupnja, druga stanja. Tako da je to nešto što, verujte mi, ne znam koliko sam bio, ja sam malo sam nabacao teme, o ovome bi trebalo možda i više da se priča, ali verujte mi da to funkcioniše. Moje, ponovo kažem, preporuka da se proba na nekim malim benignim stvarima, da vidite koliko to lepo funkcioniše. I da jednostavno čovjek uđe u tu neku mirnoću koja može da, koja stvarno pogoduje. Jer i ono što znamo iz fizike, poput ove nove fizike, da postoji taj hercijanski i nehercijanski svet. I misli uvek deluju preko tog nehercijanskog sveta, a to je svet snova, mašte, misli. I one su tamo, ali mi svojim nervoznim frekvencijama, ja najviše volim tako da kažem, ne ni alfa ni beta, nego našom nervozom, prevlačimo misli u hercijanski deo i onda se one ispoljavaju kao svoja suprotnost, jer ta dva sveta su ogledalska slika jednak drugog. I mi onda ono što kaže narod urok, znate, kad se desi da nešto mnogo o nečemu mislite i desi se suprotnost toga. Znate. Ako je čovjek miran, ako je staložen, ako su mu misli u tom hercijanskom delu, one su zapovesti. Znate. Ali to je ta mirnoća, ali to opet neka druga tema. Pa to bi bilo otprilike, mogu pri kraju samo da vam kažem ono što je jako bitno, što se danas osvedeci, samo kratko o muzici. To na prvi pogled i nije bitno, ali jeste, verujte mi, da muzika nije takva kakva je sad,
ne bi ljudi toliko verovalo u ove 21.12. Jer mi zaboravljamo da je muzika treba da bude sklad neba i zemlje, da bude sklad dobrog i lošeg, da bude sklad svih principa. U staroj Kini, koliko god deluje da je štos, ali verujte mi da nije, da su čak išli dotle da, kad bi došla nova dinastija, znači obori sa vlasti prethodno, prvo što bi uradili, pobili bi mužičare, jer su ih smatrali odgovorni za propast prethodne dinastije. A mi danas smo svedoci, zaboravljamo da je Mozart bio zabavna muzika, da su valceri bili narodnjaci, što bi mi danas... Da. Ali kakav je narod taj bio kojima se sviđao jedan Mozart, a kakav je danas narod kojima se sviđa tehno? I kakva je perspektiva tog naroda? Znači, cele priče. Tako da to je ono što... Sad ne idemo u teoriju, ali realno uopšte nije naivno ovo dešavanje sa muzikom. Pa tehno ne može da se sluša, makar ne bez ekstazi, bez nekih stimulansa mozga. A sve to nije slučajno. Pa onda ovi televizijski programi koji su ili debilasti ili su čak i pogubni u toj svoj, da ne pričamo o efektima specijalnog rata i svega i svačega, da bi nas to tek dovelo. Ali to bi bilo otprilike to. Ukratko što sam vam spremio, ono kao neki uvod, ali volio bi sada da odgovaram na vaša pitanja i slobodno. Ja kažem, nema glupih pitanja, samo glupih odgovore, tako da ne ustručavajte se. Hvala. Izvolite. Da. 6. septembra 56. godine. Ima biografije na poleđini knjige. Otkriće, ovo je posle 4. izdanja, sad otkriće. Sad iće, januar, februar, bit će nova izdanja i... A 4. knjiga? Pa još je u nastajanju. Izvolite, pa šta ste se učutali, nisam ja opasan. Pitanje da znam sve odgovore na ono što biste me pitali, ali... Ako će prvi da testira. Da, slobodno, pa svi se ovde manje više i znamo i... Ajde, kaži im da mi... E, meni pada na pamet nešto lepo, u stvari. Kada si pričao malo pre o tome da pamtimo samo one loše stvari, mi ovde radimo neke lepe radionice i stvarno smo imali divno iskustvo, tu su i neki ljudi koji su prisustvovali tome i odzvanja mi u stvari sve vreme glas naše divne prijateljice Ljilje koja je došla jednom potpuno usplahirena, mi smo mislili da se nešto dogodilo, a ona je u stvari nama rekla: stao mi je vozač u autobusa i to je bilo potpuno nešto otkrovenje kako je čovjek zaustavio autobus da ona može da prođe. U stvari, hoću da kažem, koliko nas te divne i normalne stvari iznenade i lepo je u stvari kada njih pominjemo kao nešto značajno, kada ih uopšte primetimo, jeste. Pa to je to, moramo se... To su novi filteri koji se ugrađuju i onda počinjemo da... To sam ispustio malo pre da kažem da novo vreme, ali bukvalno neće trpeti takav način razmišljanja i fiksaciju ka zlu. I kažu već, lekari to ne priznaju zvanično, ali se otprilike slažu da ova fibromijalgija, ova fantomska bolest, gde se javljaju bolovi na raznim mestima u telu, da su upravo uzrokovana negativnim načinom razmišljanja i fiksacijom ka zlu. Jer dolazi vreme svetlosti koje to neće trpeti. I zato novo vreme će biti vreme ili pojedinaca koji uspeju da razviju svoju duhovnost ili ove dece koje se sad rađaju. Znate tu priču o kristalnoj, već kako je deci. Pa sve, pa nisu baš svi, ali sve više i više, i sve više i više ide i toga. Ja
spuštaju se sve jači duhovi, tako da za 20 godina kad oni budu stasali, sasvim će drugčije izgledati ova civilizacija. A bojim se da će mnogi otići sa ovog sveta koji ne budu prilagođeni ovome. Mislim, delo je malo zastrašujuće, ali bojim se da, da je baš tako. A sad se vratim, baš me interesuje, a šta za onaj deo populacije većinski koji, konkretno sredujem za te bolove, znači svetlo ne trpi, a šta za onaj deo koji ne može da napravi taj prelaz? Kako će se to, mislim, znači povećat će se smrtnost? Ili šta već? Pa ne znam, mislim, ne znam kako, ali mislim da mnogo, pa i to i sad znamo, većina vas je sigurno čitala i Lazarevi, kad pogledate šta su uzroci bolesti, uvek su u glavi, da tako kažem, uvek je neka, uvek, jer što kaže, lek je ili, ili bolest, ili da budete sa Bogom i da budete srećni. Ili jedno ili drugo je lek. Sam, Markušina, sam ima 6 milijardi, otprilike, da, pa šest, sedam. Ne, ne, pa složim se, pa kako, mislim, vidjet ćemo, ja sad da kažem ovako ili onako, boji se da, moje mišljenje je da, Boga mi, u narednih 10-20 godina mnogi neće moći da, da prežive, ali sad teško je to reći ovako baš, ali bojim se da ko se ne bude prilagodio, ali pazite, nije to prilagođenje sad ne znam čemu, jednostavno, samo okrenuti vizuru ka dobro. Zato sam ispričao ove dve priče da vidite koliko, jer luciferske i ahrimanske zamke su neverovatne, znate. Znam jer, da nije Bog našta, ali realno, ako, su, ako već velika većina ljudi, što je evidentno okrenuta kao loše, mislim, sam prelaz, znamo svako ko je imao, znači prelaze od loše ka dobro, bilo kojoj sferi, znamo koliko je to teško, zbog navike koju smo stvorili. Pa trebamo se boriti, trebamo se boriti, znate. I svime koji smo svesni toga trebamo širiti tu priču, jer vi teško ćete dobiti na bilo kojoj televiziji koja pušta, da ne kažem šta, znate šta sve puštaju, da sad kaže ljudi budite dobri, oni smijaće vas, ili da kaže, znate, ako za ovakve priče, kroz primjer, ja zato volim, jer ja da vam kažem je budite dobri, pa dobro, mi smo dobri, ali kad vam ispričam ovakvu priču, onda vidite gde je, našta je fiksacija, pa dobro, jeste vi dobri, znate, ali realno, opasna je ta fiksacija ka, ka zlu. Još da odete kod prijatelja, kaže, to je naš na 3 pešačka prilaza, me lepo probuzi. Pa reći, ti nisi normalan, šta me briga. Jednostavno, cela civilizacija je takva, zato nemate film gde nije osveta u nekom podkontestu. Apsolutno svuda je osveta. Neki specijalista u svojoj branži, to su američki šabloni, prvo rešava neki slučaj, ono, kod šale, e onda mora da mu se nešto desi loše na poslu, šefovi ga isteraju ili je vlada je ta koja se umeša, pa onda on tako suspendovan, a rešava neki veliki slučaj, da li je to lekar, advokat, ovo, mislim, gluposti. I uvek je neko nekome se sveti, to jednostavno smo tako izdresirani. Ali, i nije samo televizija. Pa sve, slažem se. Ja sam otišla recimo da kupim neke knjige. Da. I kaže 20% je popust. Da. Pritom ja znam da je knjiga toliko koštala, znači oni su podigli, oni nas, oni nas psihički maltretiraju sa svih strana, sa samo da. Se dozvolite. Jedini da. Spas, ja mislim, da je rad. Moramo da se okrenemo zemlji i radu. Ja mislim da je to jedini spas. Jer ja znam onu priču, a pretpostavljam da mnogi znaju kad su naši bili u, ovaj, u Egiptu, kad su ranjenici iz Prvog svjetskog rata, i kad je došao doktor, nema ni jednog Srbina. Pitao je gde su Srbi, kaže, otišli su dole sa Sirijacima. Svi koji su bili u kontaktu sa zemljom, prvi su ozdravili. Tako da mislim da svi mi okrenemo zemlju. Pa slažem se. Slažem se, samo, znate, to je ovako, potpuno se slažem, samo je drugo pitanje kako to sve konkretno, mora se poći iz glava ljudi, iz svesti, zato treba širiti tu priču pozitivno. Pa ne moramo da se vratimo, ja recimo živim u centru Beograda i imam dvorište, znači imamo dvorište. Do prije par godina to je bio, to je bila džungla. Ja sam sad napravila jedan prelep park. Da. Znači, ne moramo da, pa ne, ne kažem da se vratimo bukvalno na, na selo, koje je bio na selo, ali, ali da se vratimo zemlji, da se vratimo radu. Pa slažem se, znate, širi se to što kaže ona pričica sa, sa čokoladom. E, kako se vi, ne samo šta pričate, nego kako i živite svoj život. Jer prenose se dobre i loše vibracije. Vi pođete
ujutro na posao koliva, neko vam istrči, vi ako prikočite, mahnete mu, nema veze, on će da oseti vašu pozitivnu vibraciju, pa će on isto da propusti nekoga, pa će ko zna koliko stotina vozila na kraju da bude vozača zadovoljno. I ako on istrče, vi mu svirate, on će da bude besa, pa će vama, pa će on širiti tu nervozu i bes, znate. Odgovornost je na svakome od nas da širi tu neku pozitivnu priču. Ne samo to, zaboravili smo da kažemo izvinite, molim vas, da. Hvala. Mislim, više to ne postoji. Da, pa to je to što smo... Što smo da se promeni. Pa nije to tako teško. Ja kažem, nama se i sugeriše mnogo što šta. Počeo od onih, ja verujte mi da postoje mašine koje mogu da sugerišu misli, da čitaju misli. Ja sam to, kad sam pisao to pre 15 godina u ovom romanu Otkriću, oni me pravili na luda, ti ga izmisli sad. Ali prošle godine bilo je na sajtu gdje su pokazali takve kompjutere, čovjek sedi i gleda jednu umjetničku sliku, a ovaj na monitoru vidi i njegovu vizuru, vidi šta čovjek gleda. A isto tako obrnut smer može da bude. Satelitima čudima, da ne pričamo hemikalije, sredstva, stroboskopski efekti, sve i svašta. Ali verujte mi, sve to nije tako strašno. Samo treba čovjek da zna da postoje uticaj na naš svest, na našu svest. Ali ko meni može da zabrani da budem dobar? Mislim, džaba njima sve tehnike, harpovi, čuda i sve i svašta. Hajde, ja prepoznam u sebi lošu misu i neću da budem loš, jednostavno, ajde sad. Šta mi mogu? Mislim, oni šire namjerno taj defetizam, vidite ono X-file, ono six, dva policajca, središe i celu zemljinu kuglu i vanzemaljci i sveli, kakvi vanzemaljci, šta su oni za njih. Ali to odu posvest ide poruka, mi smo ne osvojili. Kad su dva policajca takvi, šta je tek sa celom Amerikom koja snima. U stvari uopšte nije tako. Jer ko meni može ili vama ili bilo kome da naredi da budete ovakvi ili onakvi. Mislim, nije to sve tako strašno kako je izgleda. U suštini vrlo malo treba i mnogo je udobnije fiksirati se ka dobrom nego ka zlom. Znate, samo što nas podbadaju na sve strane. Pa pazite, ono, svi smo ovdje živimo. Prošle godine, kad su radili ove mostove, prelazite gazelu, idete 3 sata i prelazite, a vezani ste i upaljena su na svetlo. Pa ko je to budalaština? To je samo dresiranje ljudi. Kome trebaju ta svetla, kome treba budete vezani? Trebaju. Trebaju, mislim, to je samo da bi vam dresirali mozak. Trebaju onima koji prodaju benzin i akumulatore i ostale stvari. Jeste, ali... Zabavljanje prekomerne potrošnje. Pa baš tako, znači, ali nema realno. Ali još ono što je važno i opasno je to dresiranje mozga, da budete poslušni po svaku cenu. Ili ja gledam u sred noći, bude, vraća se nekad 1 sat, 2 sata, pešački prelaz, čovjek čeka zeleno svetlo. Nije živo bilo, nema. Pa za kog čekaš to zeleno svetlo? Mislim da se ja kvarim, ali u suštini da vidite koliko je izdresiran. Mislim, nema onog svog razmišljenja. Mi smo Srbi skloni više da budemo ponekad nedresirani, nehaotični, ali realno to je ono što je opasno, znate, ili ono graničiti na 120 na autoputu, gdje možete voziti sigurno bezbedno 140, 150, samo to da budete u šemi, znate. Ili... Ja sam aj veritila, pošto živim u Škotu, da su ljudi dresirani. Znači, automatski prave centrume koje su sve iste radnje, isti, svaki centrum je isti, znači totalno je blokirao, veruje ono što su pročitali i totalno su koroboti. Da. Dakle, da, ja sam to primetila i sa njima više ne može ništa ni da se diskutuje, zato što oni misle tako, kako slovina, ih dresirali. Da. Dakle, da, i još uvek ovdje postoji šansa da ljudi budu nešto drugo, ali cela Evropa je tako dresirana. Boja je ta i ne možete da kupite drugu boju, zato što je sad moderna ta boja. Znači, odredio mi je da je ta boja. Da, to je veći podnos. Znači, totalno mentalno ljude formiraju da budu kao roboti, da ne razmišljaju, nego to radi danas ili otvori notes, utoliko sati radi to, utoliko to, utoliko to. Nema spontanosti. Slažem se, da, jer to nije ovo priča samo za Srbiju. Čak smo mi još i manje dresirani nego taj zapad. Jeste, i to je i sreća, takav je naš duh, jer što kaže moj prijatelj Velja Abramović, profesor, mi smo još
na nivou u svesti svojog genima, na nivou rodovske zajednice. Mi nismo čak ni pleme, a kamoli država. Znate, to je nama. Mi smo genetika jednog lepenskog vira, jedne vinčanske kulture, gde je zbir pojedinaca koji lepo žive jer imaju dovoljno za sebe, ali niko ne sme da štrči. Znate, to je osnova. Tako da Crnogorci su pleme, Albanci su pleme. Pa oni mogu da naprave državu, pa tu postoji vladar, pa postoje vračevi, pa postoje sve. A mi smo bili pojedinaca, zato je nama odgovarala Titova Jugoslavija, gde smo svi bili jednako i u nekoj relativnoj bedi, ali su ljudima lepo živili, niko nije štrčao. Znate, a pogotovo smo mi zato što kaže onaj, kada Amerikanac vidi čoveka u Rolls Royce-u, pa možda ću ja jedan put da vozim Rolls Royce. A mi Srbim bi da ga zapali Rolls Royce i da ga ubije. Kao šta ćeš ti da voziš Rolls Royce, šta imaš ti to da voziš, znate? To je ono što, a to nas ispasava, zato smo preživeli i 90. godine i zato zapad šizi od nas kad ne mogu da shvate šta je to u nama što uspeva. Pa kad bi ti vaši iz Stokholma preživeli one sankcije? Ali jedno pitanje, da li bi oni došli u takvu situaciju? Pa ne bi, zato što su poslušni, da. Jeste, jeste. Da li si mi otišao u drugu krajnost i da ne čekamo na semaforu šta bi bilo kada bi da. Neko naišao? Mislim, mi smo u nekoj anarhiji. Zavitura... Pa dobro, ima, može i tako da se kaže. Sad je pitanje tu mere, znate, i sad pitanje ti sanci svega to što nas se dešavalo. Uvijek je ono kod nas nebeska Srbija i zemljanska Srbija. Šta prevar... Da li su tu dva kompleksa više i niže vrednosti? Pa šta znam, mislim, možda se kaže da je ovo sve to je nečije mišljenje, donekli i moje, da ovaj 21. i 12. odrazi kolektivne suicidije, koje se vrlo često kod nas pojavljivala, od Kosova pa do 27. marta. Znate, pa sad će mnogi da mi zamere, ali kad vi gurnete neku jedinicu vojnu da znate da će da izgine i gine, sigurno, a nema od toga, ne može da pobedi, pa da li je to onda kolektivna suicidija, pa i ovo. Danas su, što kaže, uopšte tako je vreme došlo da mnogi život shvataju kao bol. Zato se ide u drogu, u alkohol, ide u prijatnu obamrlost, što se kaže. Pa znači, ako želim da budem obamrlost, znači da mi je loše u životu. Loše mi je u onome što je kad sam potpuno svestan. Znači. Sve su to priče i ove pitanje, takva Evropa neće da ima sankcije jer su izdresirane. Mi nismo, i zato, plus ono što nastaje Zapad baš i ne voli zbog mnogo čega nas ne voli, pa su nam istoriju fabrikovali, a mi volimo tako da prepisujemo. Sad je, ali to je već i neka druga tema, ali slažem se sa vama. Da, tako da, izvolite. Pa, mislim, mogu bi svašta da pričam ovu temu, ali evo, par primjera ću da iznesem. Pred 10. godina sam bio na studiju V, bio neki konkurs za novinare, i ušao sam u salu i sad stoji tu jedno 20-ih ljudi, snimaju kamere, gledaju dikciju, glas, da li ti vrelo možda se baviš tim poslom. I kao, mali, čime bi ti volio se vaš? Rekao, ja bi volio da sportske novinar. Kaže, nema mesta tu, žao mi je, šta ti još zanima u životu? Ja sad razmišljam, ljudi, ako vama kažem šta mene privatno zanima, ne ste me nikad zaposliti, sad si oni, ajde. Pa ja bi volio da istražujem paranormalne pojave. I onda tajac u sali, i zahvali mi se i naravno nisam dobio šansu za posao. Uskoro nakon toga, ne znam da li ljudi znaju, na HRT-u se javlja emisija Na rubu znanosti, koja se bavi istraživanjem prirodnih fenomena i još mnogo stvari. I tačno sam pratio tok te emisije. Prvo su dobili najgori mogući termin u 1 ujutro, u 12 i polako su se stvari menjale i čovek je dobio prime time termin ponedeljkom, utorkom od 8 uveče. Razumete? Znači, svako ko se bavi medijima zna koliko košta taj termin. E sad, mislim, meni je žao što takve okolnosti u Srbiji nisu, ni ne vidim da će biti u skorije vreme, stvarno. Pa, izvinjavam se. Ali mislim da će i biti, jer je sutra, koliko sam videla na internetu, najavljena emisija na prvoj televiziji u 10:15. Radišić, Krešimir i ne znam ko je treći. Super. Ne znam, to je priča o Rotica, cijela ova halabuka oko 21. Ovo, do 1 sat će trajati. Tako da možda krene i kod nas. Pa teško. Mada teško. Emisija Krešimira, vi ste kvile prvog ponedeljka u 11 noću. Imate na internetu sutra na deskini. Druga stvar, emisija je pravljena po američkoj emisiji, radio emisiji Coast to Coast AM.
imate da se prijavite, mislim da vam košta 7 dolara mesečna pretplata, možete da slušate ko dolazi u 7 na posao, od 7 do 11, pošto počinje tamo u 12, počinje u 10 sati u Los Angelesu da je. Novinar koji vodi, George Nuri, im počeo je svoju televiziju od skoro, mislim od juče je krenuo svoju televiziju, tako da za jako sitne pare vi se možete prijaviti na 4 puta veći sadržaj od Kreše koji daje svaki nedelj. Naravno, na engleskom je 4 puta po 40 minuta, ali mislim, koga zanima, imate arhivu svih prethodnih, kad platite pretplatu, imate prethodnih 10 godina arhivu. Ako koga zanima, mislim, nije ništa nedostupno. Da, a i nije Kreša jedin. Informacija, da. Pa ne, znate, ali tu se postavlja jedno suštinske pitanje. Da li ezoterija u najširem smislu, znači sve što po tebe pada, a naročito ona ozbiljna priča ezoterije, treba da bude objašnjena narodu. Znači. Uvijek je to na neki način bila tajna nauka. Ali vi danas ne možete sakriti znanja od ljudi, sa internetom, sa svim ovim. A postavlja se pitanje da li odgovara, uslovno rečeno, vladarima, da im narod poznaje te neke stvari, da budu više u duhu, da budu ili da budu izdresirani. I onda ako već ne možete da te stvari, ta znanja sakrijete, onda možete da ih ismejete. I onda vi danas kad bilo kog prosječnog čovjeka da pitate o bilo koji pojavi, reći će pa to je smešno. Onda puste na televiziju će pre neki astrocentri, neke vračare, neka čuda da izađu samo da bi pokazali narodu kako je to smejurije, kako je to bez veze. Pa onda, i onda niko, uslovno rečeno ozbiljan, ne sme to da pokrene. Vi ste imali sjajnu emisiju koja je vodila Nina Martinović na Vojvođanskoj televiziji. I je, to je borila se, borili, na kraju su je obrisali. A zašto? Zato što neki tamo urednici imaju autocenzuru da ne ispadnu smešni, niko u stvari njima to nije branio, ali jednostavno ceo svet, tako kažem, cela Srbija, pogotovo mi ovde kakvi smo prepisivači jednih od drugih, taman posla da nešto tako izađe. I Mišaka su nekoliko puta hteli da ukinu, pa su bile peticije, pa smo slali preko interneta sve i svašta, i sad je on izborio neku svoju, bio ovaj, čak u njih je bio ovaj sajam mistike, kako se zvalo to u Zagrebu, sad je senat. Ali ću kažem, jednostavno, u svetu postoje takve emisije, više nego kod nas, ali realno nekome ne odgovara da ovakva znanja i uđu u narod. Sreća da ovo postoji YouTube, postoji internet, postoje neke stvari gde može, gde nema više kako bi se rekao, monopola na informiste. Evo, Nina, i dalje pravite svoje emisije za YouTube. I to sjajno ih pravi. Toliko. A mislim da je, kažem, mnogo je dublje u stvari pitanje zašto toga nema, nego ima tu tim emisijama svakakve gluposti, naravno. Ali nekome ne odgovara da ta znanja, da ljudi svoj život podignu na jedan više nivo. Da, ali iznošenje je informacija, nije znanje. Informacija nije znanje. Pa dobro, ali može da se... Mogućnost informisanja, ali to nije znanje. Samo je enciklopedija. Pa dobro, ali ako neko prihvati ali to... Ali treba se posveti, da radi na sebi. Pa treba, ali ako mu neko objasni, što kaže i ovo što mi sad radimo je samo prenošenje informacija, ali to ako neko, to je ono što se kaže da... Usvojena informacija, da, to je te pravi. Kao invokacija, ono što... Znate, ona, što kaže, najviše volim onu definiciju magije iz ovih pravih knjiga, da je uslovno rečeno, da je magija promjena stvarnosti nekim određenim sredstvom. I kao evokacija da samo saznemo deo ono što hoćemo, ili kao invokacija da to saznemo i da u to utiče na nas. Jer starozavetni Bog bi bio evokacija, znači, on se nije mešao, Mojsiju dao znanje, on širio dalje. A novozavetni Bog, Isus je Bogočovjek, sam Bog se umešao da prenese znanje. Vi čitate jednu knjigu i saznate to što piše i to je evokacija. Ako vas ta knjiga promeni na neki način, to je invokacija. Mislim, ima raznih definicija magije, ali promjena stvarnosti. U tom smislu i hemija neka vrsta magije. Vi
smućkate dve. Pa čak i obična hemija, obična nauka. Vi ste napravili nešto nekim substancama i dobili ste treće. Promenili ste stvarnost. Znate, ne promjena ovoga. Jer mi smo u stvari samo živimo neki svoj program, neki svoj matriks. Zato sve su naše misle. Znate, sve su ovo samo stabilni programi, u stvari stabilne kako bi se rekao, koncentracije. Jer sve se zavisi od kvantirane gustine, što kažu ovi, što kaže gore. Kvantirana gustina određene energije. Vi ako pođete, sve ima određenu svoju šemu. Vi imate, recimo, ne znam da li znate, ako pustite gas u vakumu, on neće ići linearno se širiti, nego će ići po određenim skokovima. Pa, a taj odnos, to vam je odnos tonova u muzici. Znate, to kod Gurdžijeva imate dosta. Oktave. Pa da li, ali to je, tako je, da bi bilo harmonično, mora da bude baš na tim mestima, jer se zvuk isto širi. Isto vam je i kod molitve, naročito kod Oče naš. Postoji ta protojezička osnova jezika i koje te frekvencije i misli i reči su potpuno saglasne tonalitetu, jer imate sedam molbi božanstvu koje odgovaraju sedam elemenata i sedam tonova u muzici. Znate, sada to je neka druga priča, ali zato na bilo kom jeziku da čitate ili izgovarate Oče naš, iste će frekvencije da budu, jer to je protojezička osnova koja se ne menja. Izvolite dalje. Malo smo razbili led, sam da bilo malo maratona. Pa dobro. Da nema pitanja još? Sve jasno. Pa ne, bitno je, ovakvi skupovi su dobri. Znači, još to kažem, vi ste došli ne samo da, uslovno rečeno, čujete da li imam nešto pametno da vam kažem ili nemam, ali došli ste i zbog vas samih ovde. Jer svi vi stvari tražite ljude slične duhovne vibracije. Znate. Jer vrlo često, kad se pođe ti putem znanja u masi, da tako kažem, običnog sveta, ispadate čudni. I često se zapitate da li sam normalan uopšte. Kad svi oko mene gledaju, da ne kažem, koje emisije slušaju, koju muziku, oduševljavaju svoje mene, pa meni se to ne sviđa. Pa da li sam ja onda... E onda dođete na ovakva mesta da nađete slične ljude. Hvala tajni što nam je to omogućilo i što to i rade. Ovdje se svaki dan nešto dešava, pored masaža, dešavaju se i mnoge lepe druge stvari. Mi ovdje radimo puno toga zato što je osnovno nešto što smo primetili, u stvari radeći sa ljudima, da su ljudi zaboravili da se raduju. Nema smeha. Da, nema smeha. Mi smo narod koji uvijek nešto... Mrvo, malo pre sam čula da ja volim viceve, ali ne viceve koji znači... Bez obrata. Naravno, nego upravo da ljudima ukažu na nešto što znači zaista našu... I lepša strana je, to je naša obaveza. Nama nije život dati da nam bude teško i loše. Nego da se radujemo njemu, da nam je blagoslov. I kada nekako skrenemo sa tog našeg puta koji nam je dat na taj način, naravno da onda dođemo u faze da osetimo strah koji tako lepo dušan objasni na koji se načini se puštaju među narod. A nama je u stvari samo dato da uživamo u životu, jer to je suština. Pa kad smo imali na cijelu. Apsolutno, potpuno i cijelu. Tako da, zato mi volimo da se okupljamo ovdje i da nam u tome bude lepo. Sada je ovdje, i u stvari se radim što je puno ljudi koji su možda prvi put ovdje. Da, dobrodošli. I možda je zato malo atmosfera neuobičajena u odnosu na ovo što se inače kod nas događa, uvijek je popzvuk, ali zaista i to jeste suština, tako da lepo što smo počeli na ovaj način druženje ovoga dana u godini koja je sada i
Jer mi inače, mislim, meni je to sve vezano za 21. ili 22. ili 3. nije bitno. Nešto što nekako nas opredeljuje u vremenu i prostoru, a ja ne mislim da treba da budemo opredeljeni, mislim da treba da živimo ovaj trenutak sada najlepše moguće i zato hvala tebi, Dušane, što si želao da nam dođeš ovde i da podelimo neke lepe misli. Ja mislim da mi izgovaramo želje ljudi koji emituju tu želju i onda ne moraju ni da je kažu, nego mi jednostavno samo kažemo kada ćeš ti da imaš zamisliti predavanje o nečemu što to je. Budi tu i tačno. Da, da, budi tu, eto da se mi dogovorimo. Imam pitanje. Vidim, Vlade, te brojne informacije, ja prvi put sam sad ovdje, ali me zanima da li ste, da li duhovnost doživljate kroz neku religiju? Da li ili je to neke eklektike? Da, dobro je pitanje. Da li je zato što ili već ima nešto izgleda? Znate kako, pa ne, dobro je pitanje. Dobro je pitanje, mada je teško odgovoriti ovako baš jednostavno. Jer ako bi se vezali za određenu religiju sam, pa ja jesam pravoslavni hrišćanin i cenim pravoslavlje, zato što ti u ovoj drugoj knjizi u saznanju sam liturgiju pravoslavnu romanizovao, prenosao mi je onako kroz radnju, kroz sve, da je približim čoveku, da ne ovaj kad odu u crkve, stvarno liturgija je nešto najveličanstvenije što može da se desi, ali ne da odete tamo pa sad oni popovi nešto ulaze, izlaze, nešto mrmljuje, nemate pojma. Pa sam htio da dam na neki način kao libreto tog dešavanja. Muzičkim jezikom, tako da približi ljudima šta se stvarno dešava. Sad je pitanje koliko oni to danas baš rade tu liturgiju, tako to nekoliko godina sam po obrazovanju sam pravnik, nisam sveštenik, ali mi je to bilo zanimljivo šta se tu dešava i što je stvarno veličanstvena stvar. Znači. Ali hoću da kažem jedno, ja i kao pravnik te religijske sisteme gledam malo i kao pravne sisteme. Jer i kad su oni nastajali pre 1000 ili 2000 godina, niste imali aparat za fizičku prinudu, vojsku, policiju, pa ako nisi dobar, ideš u zatvor. Nego borili su kroz neki sistem vrednosti da ne bi ljudi bili divljaci, da ne rade sve i svašta, da ih ukalupiš onda. Ali u svakom slučaju, znači, ako neko nije ovo ili one religije, ja sam baš za taj sinkretistički pristup, za pozitivno mišljenje svih religija, jer u suštini možda pričamo o katoličkoj crkvi da je ona ovakva, onakva, da njihovi kardinari rade šta zna, ali vi imate puno sveta koji je pravi vjernici, znate. I kad uđete u njihove crkve, tu se oseti milost Božja. Ja sam pitan, oni popovi što rade, pa pogledajte naše vladike kakvi su. Da me priča dalje. Ja tvrdim da ima više duhovnih ljudi u narodu nego među sveštenstvom. Neka mi zamere ko hoće, ali baš tako jest. Tako da, mislim, ne možda kažemo da neko ako lovi foke na severnom polu, da neće biti u milosti Bože. Znate? Jer Bog je sve ovo oko nas, a ti religijski sistemi su tu da pomognu čoveku da to shvati ako ne može na drugi način. Znate? Ne znam da li sam bio jasan, ali prilike je to. To ili manipulacija. Pa dobro, ono se sve, što kaže, Isus je bio Bog čovek, ali smo poslije imali inkviziciju. Pa manipulaciju. Ha! Vrlo se lako ode u neku drugu krajnost. Da, zloupotreba. Mislim, dobro je pitanje, jer to vrlo često se mešaju neke stvari. I zato, što kaže, to mislim da kod Uspenskog ima, kaže, šta bi bilo kad bi skupio sve ljude koji su za mir na jednom mestu? Pa poveli bi rat protiv onih koji su za rat. A to se upravo dešava sa verskim ratovima, kao isti je Bog, ali mi smo malo bliže njemu. U stvari su pitanje ličnih interesa i sakrivanja političkih i osvajačkih. Mada zaboravljaju današnji političari da dolazi drugo vreme i neće biti ratova za prostor, nego za vreme. Znate, ako bude gospodario vremenom, gospodari svime. Znate. A vidite, možda vam se već i dešavalo, da vidite određene anomalije u vremenu, ne u metrološkom, nego baš u vremenu, da vam bukvalno, ili dobro, vreme ide brže, ali generalno da vam fali pola sata. Evo jedna prijateljica
Kaže, ali ima svedoka, otišle, došli su i gosti, i otišle do kuhinje da stavi lonče za kafu, stavila lonče i šećer i vraća se u sobu i dim iz kuhinje. I ono, kao što se više, onaj izgorio šećer, lonče se izgorila sva voda, isparila i što šećer se upali za par sekundi. A tu treba dobri pola sata sad da to izgori. Gde je to vreme nestalo? Njeno lično vreme. Pa i ljudi okolo, ne samo njeno. Ali tokom dima, vreme tokom dima. I znači skoro mi se desilo da sam, imao sam, kakav sam, ponekad trapao pa sam se udario. Bio sam u šoku i posle vidim na satu, fali mi 20 minuta. E sad, da li je to od... sam zaustavio malo sat zbog tog šoka, ili je neko isekao tih 20 minuta mojih da me spase od druge, to je sad pitanje. Čije zato, je bilo, to je drugo pitanje. To je, da, baš tako. E sad je pitanje, da to možemo da... Ali vidit ćete da ćete biti svedoci to. A što, pitanje ubrzanja vremena, to nisam pričao, ali... To je činjenica, imate i u Novom Zavetu, Evanđelje po Mateju, 24. poglavlju, gdje priča o kraju sveta, da kaže Isus, kaže da skratit će se dani oni zarad izabrani. To pre 100 godina ko je mogao da razmišlja skrati, kako mogu da se skrate dani. A onda sad skuvajte jaje za 3 minuta kao nekada što smo kuvali. Znate, i pogledajte ove anomalije, ko leže sad u pole, dani su nekad svi spavali, a sad niko pre pole jeda. Sad tek, ba dobro, to su već devijacije. Što kaže jedan predsjednik opštine, bolje deca da noću sedu u kafićima nego pre podne da mi traže posao pred opštinom. Znate, sve su to... Ali vreme je obrnuto s razmerno prostoru, jer kako se širi kosmos i on sve više ubrzava, nije to nikakav veliki prasak, jer da je prasak on bi usporavao, on se ide brže i brže. I to je to disanje brame što zovu Indusi. Kosmos se širi i skuplja nekih ciklusi. E sad, kako se širi, kako se zapremina prostora povećava, tako se urušava vreme. Ali tu postoji još jedna anomalija, da vreme na javi je sve kraće, a u snovima je sve duže. Zato što i onda dolazi da ljudi imaju te konflikte između, jer desi se da recimo svi se bude sad 2, 3, 4 sata noću po pravilu, se svi bude, jer se naspavaju. Na stranu onaj uticaj djevolski, u to djevolsko vreme. Ali onda se ljudi se naspavaju, onda vidi koliko je sati, pa onda kako sam se probudio, zašto sam se probudio, a telo traži više odmaranje, više. I mnogi ljudi mi se upravo žale na to da ne mogu dobro da spavaju, a to su te anomalije upravo prouzrokovale ovim vremenom. Tijelo pamti, a duh ne. Pa zato što jednostavno duh se naspavao. Duh se prilagodio. Jer to vreme, neki naš časovnik unutrašnji, nije, ne utiče vreme ovo na njega. Tako da bi trebalo sa ovom devalvacijom vremena u principu da se duže živi, da duže bude kontekst. Zato što rati bi tu? Pa dobro, ovi svetski poglavari su opsednuti time da se smanji broj populacije, sad na razne načine, od onog da devojčici idu goli stomaka pa da ne mogu da budu majke, pa do raznih sida i svakakve boleščine i da ne pričamo. Hemtrusa, na primjer. Hemtrusi? Pa hemtrusi, pa da, pa to su... Dodaje se u gorivo avionsko sve do određene hemikalije koje utiču onda na sve i svoje što. Ne, direktno prstato ne ide u avionsko gorivo, imate na YouTube-u? Mislim da ima i toga, ali mislim da je to ređe, znate, ima takvih, ali mislim da su to malo i preterivanje. Jer jednostavno dovoljno da dodaju gorivo neke hemikalije, onda to pravi pozadije. Jer onaj, obično onaj mlaz iza aviona bi treba bude kratak, a on je sad preko celog neba. Ima tih zaprašivanja, ali mislim da je to malo... preterivanje. Da je dovoljno to gorivo što stavlja i onda prilikom sagorevanja to izlazi i polako se spušta. Što kaže, oni mučenici što voze te avioni nemaju pojma šta ispuštaju. Znači, tako da je to neka druga priča. Ali, dati to o specijalnom ratu i uopšte te senzacionalističke vesti, uzimajte to vrlo restriktivno. Znači. Vrlo restriktivno sam sedeo celo prepodne na reci, pecao i za 45 minuta sam izbrao negde oko 60 kreveta koji su bistri dan, znači apsolutno sunčano lepo i sunčano. To i koriste tako dan. Sutra jutro pretvorili u blagu belu sumatricu, izmatricu, neku koja je jako, jako dugo bitisala na celom Beogradu. To je sigurno tako. Tako da,
ne deluje mi to senzacionalistički suviše kada ja to gledam i doživljavam direktno. Ne, ne, slažem se, ja kažem samo pitanje načina kako se to ispušta. A da ga ima, ima sigurno. Ali to nije samo kod nas, oni ceo sve zaprašuju. Posle što su ovi zombili? Pa najviše su američki narod je najviše zombirao. Oni imaju čak onaj zakon da može da se eksperimentiše nad sopstvenim narodom. Dovolj je samo, običu u malim mestima, dovolj je samo da se šerif obavesti. Mislim, to su... Mislim, šta su tek svojili? Pa vidite na šta liče Amerikanci. Pa evo, sad kad bilo poplo u Njurku, koliko im trebalo vremena da to sve srede. Oni samo u filmovima su opasni. To bi pre u Beogradu ovakav kakav je pre bi se to raščistilo nego kod njih. Izvolite dalje. Izvolite. Čipovanje ljudi, ili susret sa vanzemaljcima, ili neku novu religiju, ili nešto? Pa, kratko rečeno da, ali širinjem straha stvaraju se poslušni ljudi. Znate. Jer čovjek koji je u strahu, zato je, trebaju neprijatelji. Sad nemamo Ruse, nemamo Amerikance kao pretnju, nemamo Sadama, nemamo Miloševića, sad moramo da imamo kataklizme, znate, pa će to, jer kad je čovjek u strahu, on je tako, pada. Ali tu postoji još jedna zamka koju često politika ne zna, da čovjek kad je u strahu, kad je zabrinut, kad je melanholičan, on ide u alfa stanja gde su njegove misli mnogo prodornije i jače, znate. I zato uglavnom totalitarni sistemi gledaju da koliko toliko naprave neko blagostanje, koliko god mogu, da ljudi budu zadovoljni, znate. A ovo sad što rade, upravo idu ka suprotnom i tako dižu snagu naroda. Jer sa narodom koji je ovakav, kakav je sad kod nas i dobri delo sve više u svetu, će sve teže da se manipuliše. Prosto im se vraća kao bumeran, znate. Ali, sad ima što kažete vanzemaljci, pa evo ovo što je predsjednik Rusije, ovaj Medvedev što je rekao, ono kao, gledali ste vjerovatno, ono kao slučajno ostala kamera uključena. Pa gde može u takvoj, nije to neka tamo zemlja, da ne kažem koja, pa da se desi kao slučajno. Pa pre bi pobili sve one snimatelje da to ne izađe napolje nego da. Nego samo su teli kao zvanično na nezvanični način da upozore ljude. Ja sam to na predavanjima pričao još pre 2-3 godine da izvesno da će uskoro obnarodovati postojanje uslovno rečeno vanzemaljske civilizacije, mada nisu oni su isto i ovde na zemlji kao i mi, samo što ih mi ne vidimo, znate, to je već neka druga priča, jer mogu, ali pitanje je sad u novo vreme koje dolazi, koliko će moći da se kriju, jer upravo zbog toga i ogolit će se mnogo toga neće moći baš tako, i zato i ove priče, imate poplavu filmova o zmajevima, priča o zmajevima, to su uglavnom reptilne vrste koje su neposredno s nama. Onda ovo sad priča Medvedevo, sad vanzemaljci, kao ne smije da vam kažem, to je sve polako priprema za ovo novo vreme koje dolazi. Još, zmijalike. Izvolite. Kriza, loše stanje u posljednjih 20 godina. Dosta smo naviknuti i od toga mi nalazimo se u alfa stanju. Pa dobro, i da i ne, nije baš tako prosto, ali mogu samo da pročitam jedan deo iz saznanja, ali radi se o jednom astrološkom fenomenu. Jer pitanje je, mnogi se neće složiti, i meni delo je fantastično, ali astrolozi kažu, to vrhovski astrolozi, da je to moja istina. I kaže, pročitat ću vam samo ovo kratko, i kaže, neki dan na astropredavanjem u Novom Sadu
upitali su je da li ima Srbija mogućnosti da se oporavi, da dobije ponovo neku moć i dostojanstvo. I ona je odgovorila da kombinacija energije Merkura i Saturna je energija koja može vladati svetom. Saturn inače simbolizuje pravoslavlje, a Merkur među ostalim stvarima simbolizuje nešto što je malo. Što nam je manja pravoslavna država Srbije, veću moć će imati. Tata je to protumačio kao da je rekla da je Srbija mora raspačati ko zna šta. Ona je to samo astrološki pokušala da objasni, da sa umanjenjem naše države dobijemo veću moć. Ali Senka, to nije logično, kako može manja država da ima veću vlast i moć? Lepo, ceo svijet je optuživo srpsku vlast da hoće veliku Srbiju, da hoće teritorije koje nam ne pripadaju. Ali upravo se to desilo. Pogledajte samo koliko je našeg naroda otišlo u inostranstvo, na legalan i nelegalan način. Navodno prihvatilo tuđe običaje i pravila, a u suštini ostali su takvi kakvi jesu, nepromenljivi. Tamo su se venčali sa strancima i izbrisali trag porekla, ali još uvijek slave krsne slave, Božji slave 7. januara, ima nas svuda u svim državama i tako dalje. To je jedno astrološko razmišljenje koje sam ja ubacio u roman Saznanje. I to, u svom slučaju, to astrolozi će moći da tumače ovako, ali se mnogi slažu, koliko god to delovalo fantastično. Još ti prognoze su da ulazimo sad u jedan desetak godina dobrog perioda. Eto, je ovaj moj prijatelj Todor Vulić, ako ste čitali ono ponovljena istorija, on predviđa jedan sad period bolji za 10-12 godina Srbije. Tako da vidit ćemo. Delo je fantastično, ali promjene se dešavaju preko noći najneobičnije, i dobro i loše. Delo je malo neobičnije. Vidit ćemo. U principu treba pozitivno razmišljati. Jer to naše misli privlače događaj. Budimo realni, čini je moramo ući. A da što kaže, svašta je moguće, svašta je nemoguće, ali izvolite dalje. Izvolite. Ste se umorili, valjda. Vi ste pitali sve što treba da pitate. Ovo ima i novo pridošli. Koji će da pita što se ovo dešava? Ako nema da završavamo. Polako, slobodno. Meni sajt, vidim da već je da zna sajt moj, ali ovih dana nešto ne radi. Nešto mu se desilo. Koji? Slučajno. Pa slučajno. www.ninic.ninic. Da li je? Nešto sam na gledati video vaše svoje vremena. Pa dosta toga ima na internetu. Puno toga i prenetog sa sajta i ima svačega. Ali Facebook mi radi ovako, može da se lajkujemo. Pa koriste je Facebook, to je sve sredstvo, znate. Sve može da se i upotrebi i zloupotrebi. Možete nožem seći kobaja, možete i zaklati čoveka, znate. Sve je stvar samo upotrebe nečega, ali taj... Ruka podužiće vuka. Pa jeste, ali, znate, sad je došlo vreme da niko, ja kažem, niko nema monopol na informisanje. To je velika stvar. I ljudi, kako je kratko vreme, kad bi se skupljali i družili. I mi smo, ima tu ovo što zovemo virtualna kafana, s ovim mojim prijateljima, fizičarima smo se prvo skupljali po kafanama, mislim onako kao srpske institucije, uz kobaje i pivo, ali to poslije ispalo malo na vremena, pa smo nastavili razmjeno mailova, pa je onda, i to sam skupio, to će vjerojatno biti jedna knjiga za sebe, zbirka tih mailova, ti prepiske naše, pa smo to nazvali virtualna kafana, pošto smo nastavili priču iz kafane, a u dobrom srpskom duhu. A virtualni račun koliki je bio? Pa dobro, Bože moj, to su... Ima čekovi. Čeci. Da, čeci. Ako nema ni čeci, onda promeni 100 marke. Kako kaže ciga. Izvolite dalje. Ništa, da se zahvalimo
auditorijom. Ja se zahvaljujem i Tanji na što me je pozvala. Hvala vama što ste tu. Ja nekako mislim da vi nećete još otići, već ćemo ugasiti ovo veliko svetlo koje je ove malo bode oči ovde. To je isto jedna neobičnost. Da. I kako naravno... Je, kako je bez svetla ovde? Da, kako ovde. Lepo, lepo, ali to je neke... To je neki ustupak tome da, baš ono što kažemo, da ne budemo u... U polu. Pa ne, da nema monopola, jer ovo će ići na YouTube za neki dan. Tako da... Tako da hoću da kažem, ne morate odmah svi da odete, nego uživajte i da razgovor sa dušom. Hvala. Hvala.